poslušajte čuvenih sedam čuda komunizma. Prvo, svako je bio zaposlen. Drugo, iako je svako bio zaposlen, niko ništa nije radio. Treće, iako niko ništa nije radio, sve planove smo ispunjavali bar 100%. Četvrto, iako je plan ispunjen preko 100%, radnje su bile prazne. Peto čudo, iako su radnje bile prazne, svi su sve imali. Šesto čudo komunizma, iako je svako imao sve, svi su pomalo krali. I sedmo čudo komunizma, iako su svi pomalo krali, nikad ništa nije falilo.